Ovdje ima ovo ajdučka trava. Ajdučka trava to ima na brdima gde su ovo brda, ovo stoletna brda. Znači to nema svuda. Nema to svuda, ovde kod nas to nema. Tu gde non stop cirkulišu ljudi nema, to ima na ovim brdima. I ajdučka trava, da. I to se koriste cvetovi, oni možda da staviš, potopiš u ulje, potopiš u ulje i onda to je dobro za cirkulaciju. Kapi, kapi ovo za rane, čisti rane, čisti ovo dobro za povrede, ovo. Dobro ovo ima ovo ajduška trava. Kažu da je to je prvi su otkrili ovi stari Grci. Kad je bio ona Penelopa, onaj kralj Menelaj i ova Penelopa i ovaj Ahil. Ahil je bio ovaj ratnik ovoga Penelope i Menelaja. I on je išao u rat protiv onog Agamenona. To su bila dva, Grčka je bila podeljena. Grčka je bila podeljena, bila severna Grčka i ova Egejska Grčka i onda je ovo izbio rat 1450. godine i onda je u borbi za Troju, u borbi za Troju bio je ranjen ovaj kralj Menelaj i onda je ovaj Ahil uzeo travu i potopio u ulje, ono maslinovo ulje i ovome su zarasle rane. Tako je on i žena se ovo pročistila. I on je ženu ovu pročistio, nije imala one sekrete menstruacije. Nije imala bolne menstruacije. Da. To ima kap. Ima i kapsula. Tako dobro. To je jako dobro.